Poštovani gledalci, nastavljamo dalje i ponovit ćemo još jednom da je potraga za malenom Dankom ušla u drugi dan devojčice i dalje nema. Pri nestanku je na sebi imala zelenu maslinastu jaknu, crne patike i ljubičaste pantalone. A nastavljamo dalje sa našim programom i govorimo o sledećoj temi. Na današnji dan, pre 25 godina, četvrte noći NATO agresije na našu zemlju, vojska Jugoslavije oborila i američki bombarder F-117. Do tada se smatralo da ovaj tip aviona, koji je zbog smanjenog radarskog odraza zvan nevidljivi, nije moguće locirati na nebu. Ipak to je uspelo 3. raketnom divizionu 250 raketne brigade Vojske Jugoslavije 27. marta 1999. godine u 20 sati i 42 minuta. Dva projektila tipa Neva ispaljena su iz atara Šimanovaca, a jedan je pogodio F-117 koji se posle bombardovanja podzemnog komandnog centra u Brdu Stražavica u Beogradu zaputio ka vazdušnom prostoru Mađarske. Letelica u plamenu sunovratila se na njive u ataru sremskog sela Buđanovci, a pilot se katapultirao i prizemljio pomoću padobra. Na ostaci oborenog F-117 noćni soko, što je pun naziv aviona, danas se čuvaju u Muzeju vazduhoplovstva kao trofej kojim nijedna vojska na svetu ne može da se podiče. I upravo o svemu ovome govorim sa mojim narednim gostom, on je Đorđe Aničić, potpukovnik protiv vazduhoplovne odbrane. Želim vam dobro jutro i dobrodošli na televiziju Informer. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala vam što ste tu i hajde da se vratimo 25 godina unazad. Šta se dogodilo na današnji dan? Mislite na sam čin obaranja? Tako je. Jel, ima više događaja koji su specifični za taj dan. Ali ako pričamo samo o obaranju, onda imamo prilično zamagljenu situaciju. Ljudi su na neki način zbunjeni šta se u stvari desilo te noći. A desilo se sledeće. Znači, sticam okolnosti tu noć na komandnom mestu u kabini stanice za vođenje raketa. Zadesile su se dva rukovodca gađanja. Iz jednostavnog razloga ja sam bio na nekom drugom zadatku po naređenju komande 250. raketne brigade. Vratio sam se negde oko 20:30 i naravno bio sam na spisku za borbeno dežurstvo od 18 časova do 24 tog dana. I tu ćemo napraviti samo jednu malu pauzu s obzirom da na liniji imamo našu dopisnicu Vesnu Jović. Vesna, da li se čujemo? Gospodin Aničiću, prekinula sam vas zbog najnovijih vesti, ali nastavljamo dalje. Naravno, naravno, pa to je sasvim opravdano. Da nastavim gde sam stao. Znači, ja sam stigao u stanicu za vođenje raketa negde oko 20 časova i 30 minuta. Napolju je rominjala kiša, niska oblačnost, prilično ružno vreme. U stanici je bilo prilično toplo. Dvojica članova borbene posluge, rukovodilac gađanja i operator ručnog praćenja PUF-1 su dremali, znači borbena posluga je bila u nekoj opuštenoj varijanti i sad onog momenta kad sam ušao u stanicu za vođenje raketa, seo sam kao stari po činu na stolicu pomoćnika rukovodca gađanja koja je odmah tu čim se otvore vrata, tako da je do tadašnji pomoćnik rukovodca gađanja pomerio se i stao iza oficira za vođenje i komandira raketne baterije. I posle jedno 10-12 minuta u takvom stanju, dok smo tako nešto razgovarali, komandant i ja, jer ja sam bio zamenik komandanta 3. raketnog diviziona. Znači, uočio sam u pravcu mog pogleda, uočio sam jedan bledunjav odraz i to je u stvari bio taj fluktuirajući odraz. Nisam bio siguran da li je to zbog... A šta vam je prvo palo na pamet? Nisam bio siguran da li uopšte je avion u vazduhu. Znači, jednostavno, moguće da je to bila i smetnja, moguće da je to bio odraz od oblaka i tako dalje. Tako da sam pustio dva dodatna okreta antene osmatračkog radara i onda kad sam bio siguran da je avion u vazduhu, da se cilj kreće, onda sam upozorio drugog rukovodca gađanja da, i to rečima, da ni ovaj ide na nas. Tada je on otvorio oči, pogledao u ekran i krenule su borbene radnje. Borbene radnje su trajale u ta tri pokušaja negde oko kasnijom analizom, znači dođe se tačno do vremena koliko su trajale sve te tri borbene radnje, sva ta tri pokušaja, i dođemo do nekih 75 sekundi. U prvom pokušaju došlo je do grubog narušavanja vremena traženja.
cilja. Znači, po pravilima gađanja, vreme traženja cilja zbog bezbednosti borbene posluge i tehnike dozvoljeno je po tim uputstvima i pravilima maksimalno 10 sekundi. Međutim, ne vodeći o tom računa ili zaboravljajući se, traženje je produženo i onda sam ja donao odluku da kao rukovodac gađanja takođe, da komandujem borbenoj posluzi, da se prekine traženje, ili jednostavno vreme sigurnog borbenog rada traje negde od 25 do 27 sekundi. U suprotnom, znači, borbena posluga dolazi u situaciju da bude pogođena, eliminisana i tehnika i ljudi u stanici za vođenje raketa. Komandovao sam prekid borbenog rada, borbena posluga je izvršila tu moju komandu. Usledio je drugi pokušaj, također neuspešan, i posle tog drugog neuspešnog pokušaja... Ste gubili nadu? Jedan pokušaj, drugi pokušaj... Nismo gubili nadu. Znate šta, dokle god je cilj, bilo je tu raznih manipulacija, posle mnogi su nešto pominjali, taj treći pokušaj, pa da li je to po pravilu gađanja, nije po pravilu gađanja, da li ono predviđa i tako dalje. Međutim, to su sve možda neke priče za širu javnost. Ono što je bitno za struku jeste da se cilj u vazduhu traži i pokušava da se dejstvuje po njemu dokle god je u zoni uništenja. Znači, usledio je treći pokušaj kada je operator ručnog praćenja po FI-2, Dragan Matić, uspeo da ga prihvati posle predaje oficira za vođenje na praćenje, uspeo da ga dohvati i vođen tim dugogodišnjim iskustvom okrenuo te točkiće, odnosno taj točkić u pravom smeru, doveo na centar ekrana cilj i usledilo je lansiranje prve rakete, usledilo je automatske lansiranje posle 5 sekundi druge rakete i praktično je avion oboren sa prvom raketom. Znači, ona kasnija priča, izjave, zatim razni natpisi, intervjui pilota i tako dalje, da je prva raketa prošla pored aviona, da je zatresla avion. Da je zatresla avion. Naravno, naravno. Znači, s prvom raketom je oboren stealth. Oboren avion. Znači, druga raketa nije došla uopšte u rejon cilja, nije bila takozvano stručno rečeno zahvaćena strobovima praćenja i ona je praktično putanjom Kosohica završila negde na njivama u ataru sela Sremskih Mihaljevaca. Znači, ne stoji tvrdnja koja se plasira u javnosti. Vrlo često, znači, pogotovo učestalo kad dođu te godišnjice, da ja nisam bio u stanici za vođenje raketa. Znači, ne samo što sam bio u stanici za vođenje raketa, nego sam i komandovao, otklanjajući greške koje je, znači, radio komandant raketnog diviziona. I to je ono što je suština i to je ono što je zapisano i ovde u ratnom dnevniku, koji je vođen, znači, iz dana u dan. Ja ću iskoristiti priliku posle da vam gostavim. Nadam se da vas ta tema interesuje, sa obzirom da ste mlađi, ali taj ratni dnevnik je praktično ispratio kompletan ratni put jedinice, pisan iz dana u dan, pisan u realnom vremenu. Tako da svi naknadni pokušaj da se prisvoji taj događaj, da se jedan čovek proglasi kao zaslužnim za obaranje, apsolutno nisu tačne. S druge strane, znači za obaranje aviona... Zašto ljudi imaju potrebu da plasiraju informacije koje nisu istina? Zašto se ne vodimo stvarnim događajem? Pa, naša javnost mora da shvati da mi živimo u nekim poremećenim moralnim vrednostima i da jednostavno, znači, imamo situaciju da se vrlo često robuje neproverenim informacijama, vrlo često, znači, ljudi koji su zaista zaslužni nisu u prvom planu, nekada za to postoje opravdanja, nekada ne. Neki su želeli da daju taj lični doprinos više od nekog drugog, pa vi ste videli da se mnogo puta ja i ne pominjem u sastavu borbene posluge, što je nonsens. Tako da bilo je razno... Jel vas bole takve stvari? Jel vas to na neki način i vređa? Kako ne? Pa kako da vas ne vređa kao čoveka? Mislim, znate, kad vi ne poštujete svoje saborce, kad vi ne poštujete mene kao zamenika komandanta, na kome leži 80% posla, jer komandant je protokolarna funkcija. Što se tiče same jedinice, kompletna organizacija borbenog rada, akata, mobilizacije i tako dalje, obuke, sve to na zameniku komandanta. Šta mislite, ko je sve to 22 puta organizovao sva ta premeštanja, ko je određivao te sve očekujuće reone, ko je raspoređivao borbene posluge u
laki prenosni raketnih sistema da nas čuvaju, koje je određivao vremena, koja tehnika dolazi na vatreni položaj, gde se ide, kad se ide, kad ko poseda, gde se raspoređuje hrana i tako dalje. To je jedan ogroman psihofizički napor koji leži na zameniku komandanta. I vi vidite moju konstituciju fizičku, ja sam za vreme rata skinuo negde 12 kilograma. Znači, to nije slučajno. I onda dođete u situaciju da vas neko ponizi. Znate, to ne može da se dopusti. Tome jedno mora da se stane na put. Znači, postoje ratna dokumenta. Bilo je pokušaja od strane vrlo odgovornih ljudi, čak i u struci, koji ne poznaju pravila gađanja i koji su pokušali knjigom Padnoćnog sokola da zamagle kompletnu situaciju. A zašto se to radi? To je dobro pitanje. Radi se da bi se sakrili propusti. Radi se da bi se opravdala nečije karijere. Radi se o tome da neko želi da opravde svoje greške čije posledice su plaćali životima drugi ljudi. Znači, to je jedna ekipa ljudi koja svesno ide ka tome da negira zvanična vojna dokumenta i dovela je bukvalno vojsku u situaciju da negira sama svoja dokumenta. Znači, šta se dešava? Dešava se da analiziraju šta je trebalo da bude. Ne šta se desilo u stanici za vođenje raketa i ko je gde sedeo, na kom radnom mestu, šta je radio, šta je komandovano. Ne, nego se kaže komandovanje u vojsci je, zna se da je to samo, može da komanduje jedan od ljudi. A šta ako se desi ovakva situacija kad su u pitanju životi ljudi, kad vi morate da reagujete u sekundama? Kada su u pitanju sekunde, tako je. Kada su za jednu važnu odluku zaista presudne sekunde. Ono što me interesuje je da mi kažete vaš lični događaj kao nekoga, čija je to uspomena i čiji je to postupak. Onog momenta kada ste shvatili da je sa prvom raketom meta oborena, šta ste rekli sebi? Pa znate šta... Jer ste u tom momentu bili svesni šta ste uspeli? Ako uzmemo u obzir sve ono što sam ja ispričala o samom avionu u sklopu najave. Naravno. Niste vi svesni. Za nas u stanici za vađenje raketa, znači, avion je jedna crta. Da pojednostavimo i to, recimo, dužine neki 5 mm. To je crta koja se pojavi i kod oficira za vođenje i koja se pojavi posle kod operatora ručnih praćenja na osmatračkom radaru, na monitorima, znači na dva monitora osmatračkog radara kod rukovodca gađanja i kod operatora radara. I znači vi ne znate, ima tu i za taj sam čin postoji jedna vrlo interesantna priča. Znači onog momenta kad je oficir za vođenje izvestio da je prva lansirana raketa, prva zahvaćena, da je druga lansirana, druga nije zahvaćena. Ja sam tog momenta ustao sa tog sedišta pomoćnika rukovodca gađanja, nagnuo se preko glave operator ručnog praćenja po FI-2 i posmatrao ekrane oficira za vođenje. Da vidim zašto nije, to sam glasno i pitao, kako nije, zašto nije. Jer nijedan oficir za vođenje do tada nije izvestio da je stanica neispravna po drugom kanalu. Znači, jednostavno, a mora ljudi da znaju da jedno lansiranje raketnih jedinica serijom raketa od dve svaku državu je našu koštalo $170.000. Jedna raketa košta $85.000 u to vreme. Kako je moguće sada da vi lansirate raketu koja nema zahvat, koja će, znači, neminovno putanjem koco-kico pasti daleko od samog cilja i mogućnosti da poveća tu verovatnoću uništenja cilja. Jer verovatnoća uništenja cilja sa jednom raketom je daleko manja od dve rakete. S druge strane, sve ovo što je do sad rečeno i tako dalje ne govori o nama. Znači, govori o tome ko iznosi godinama neistinu u javnost, počevši od toga kako je modifikovan raketni sistem, vrlo opasna priča, koja je služila kao pokriće američkoj vazduhoplovnoj industriji. Znači, mnogi su to posmatrali kao našu visprenost i tako dalje, snalaženje u ratu. Međutim, treba reći da je to daleko od istine. S druge strane, imamo jedno nipodaštavanje borbenih posluga, obuke i tako dalje, borbene posluge koja zaista za Boga nije bila u stanju da bez te modifikacije vidi stealth u vazduhu. I tako dalje, bez obzira što je pojedinac kasnije to sam demantovao, a demantovao je onog momenta kad je progovorila borbena posluga. Znači, dok je on sve to plasirao i dok smo mi ćutali, moglo je da živi ta priča u javnosti. Znači, modifikacija nije bilo, to je broj jedan. I broj dva, znači, dolazimo do toga da to nije mogla da uradi ruska tehnika. Pogotovo tako stara, da ta stara ruska tehnika obori najsavremenije NATO avione. Jer F-117 nije jedini avion koji je oborio treći raketni divizion i to je
to je najskuplji u Muzeju vazduhoplovstva artikal koji smo mi praktično donirali Muzeju vazduhoplovstva u Surčinu. Ono što želim da mi kažete, godine prolaze, 25 godina na današnji dan, odnosno tačno 20 sati i 42 minuta, ako grešim, ispravite me, bit će 25 godina od tog čina, od te vaše brze, visprene, odgovorne procene i odluke, kako bi osjećaj? A vidim da vas sećanje služi. Godine prolaze, ali memorija ne bledi. Pa naravno, naravno. Pa šta da vam kažem? Čak i kada se to desi, ovo je nemi svedok. I ovo gledalci moraju da vide, ovo je nemi svedok. Znači, ne postoji taj ko može da se do detalja seti svih sitnica u ratnom dnevniku. Tako da, jednostavno, na osnovu tog ratnog dnevnika, tih ratnih zabeleški, a te ratne zabeleške su vođene u službenoj radnoj beležnici, overenoj službenoj beležnici i postoji 285 stranica rukom pisanog teksta. To je istorijski dokument. Znači, ako imamo situaciju da posle 100 godina imamo dve rečenice vojnika iz rova iz Prvog svjetskog rata i to je istorijski dokument, onda možete da zamislite šta će biti sa ratnim dnevnikom posle 50 ili 100 godina. Znači, nikakva naknadna sećanja. Sećanja su podložna zaboravu i tako dalje. Na osnovu tih zapisa napravljen je ratni put. Znači, verovatno ćemo imati vremena da nešto kažemo i o druženju veterana. Znači, napravili smo ratni put sa svim posedanim vatrenim položajima, sa vremenom posedanja, sa vremenom napuštanja, tako da imamo sva ta 23 položaja zabeležena, GPS-om snimljena, mapirana, zatim imamo sve harmove protivradarske rakete kojima su nas gađali, imamo sve aviobombe koje su eksplodirale oko nas i sa ponosom mogu da kažem da je karta ratnog puta 3. raketnog diviziona, znači najelitnije jedinice protivvazdušne odbrane i najpoznatije verovatno u svetu, koja je prvo u istoriji ratovanja uspela da obori ne samo avion nego stealth program, što je mnogo dublje i tako dalje. Znači, ta mapa ratnog puta, odnosno karta, je izložena i ona je sada deo eksponata u Vojnom muzeju na Kalemegdanu i svi oni koji su zainteresovani mogu da vide taj ratni put i nadam se da će ta karta ratnog puta ostati posle ove privremene izložbe, da će biti uvrštena u stalnu postavku muzeja. Da, ono što također znamo jeste da se pilot tog čuvenog F-117 katapultirao, preživeo je, padobranom se spustio također u atare okolnih sela. Da li ste ikada imali direktan kontakt sa njim? Ne, niti bi ikad želeo. Iz jednostavnog razloga, mnogi se ovde zaluđuju. Međutim, znate, neko očito govori u tuđe ime. Kaže, pamtimo, ne zaboravljamo, ali opraštamo. I to opraštamo, znate, postavlja se pitanje koji u čije ime govori. Šta da je tog pilota koji je došao ovde 2012. Šta da su ga dočekali roditelji Milice Rakić? Šta da su ga dočekali bilo koji članovi porodice koji su izgubili svoje najmilije? Šta bi mu oni rekli i da li bi ga uopšte dočekali? Znači, to je sve bila jedna hollywoodska sapunica. Znači, to je bio lični čin pojedinca, koga smo se mi kao borbena posluga, veći deo borbene posluge se odrekao svega toga. I znači od tog momenta, od kad se pobratimio sa pilotom, znači bivši komandant, od kad je pred njegovom kućom u Americi, to postoje filmski zapis gde je on ispred njegove kuće viče brate. Sljedeća stvar, u Domu omladine je prikazan film. Ja ne znam, verovatno kad biste ušli u arhivu Doma omladine, videli biste bez obzira što sada tvrdi se sasvim suprotno da je bio nateran to je bila želja da se pokaže na filmu kao uzvišen čin pomirenja dva naroda. Nismo mi ratovali sa dva naroda. Da li bi taj pilot nastavio da leti i dalje da ga nismo oborili? Da li bi i dalje bombardovao ovu državu? Ne treba zaboraviti da je on pre nego što smo ga oborili lansirao 6 raketa. 6 raketa i obogatio ovu državu preko 2,5 tone eksploziva. Šta ćemo sa tim? I onda vi dođete u situaciju da se neko pobrati sa njim.
znate, u ono vreme kad je država na neki način okrenuta ka zapadu. Šta se dešava sada? Znači, ušuškan u neke političke, političke partije i tako dalje, sada menja se potpuno iskaz. Znači, sad idemo od toga, ali pogledajte sliku, nađite sliku iz Doma omladine gde se drže za ruke, gde se smeju i tako dalje, da vidite da li je to čin prinude ili je to dobrovoljni čin. Znači, mi jednom moramo da pričamo jezikom činjenica, jezikom dokumenata, jezikom istine. Ne to, bilo ko može da se pojavi u javnosti i da priča bilo šta. Ali, znači, ova moja priča je potpuno proverljiva. Znači, imaćete ratni dnevnik, uvek u svakom momentu mogu da vam predočim dokumenta ratna i da vidite ko se i s čime igrao. Čak su recenzenti te knjige koju sam pomenuo negirali sami sebe i svoja pisanja, negirali dokumentarni film iz 2002. godine koji nabraja sastav borbene posluge, gde se naravno i ja. Odmah posle, treći, četvrti dan posle rata došli su u jedinicu ljudi da nas obiđu. Pisani su ratna izdenja vojske, pominju naša imena i tako dalje. Znači, da nema neko ko je sada postavljen da sedi na mom radnom mestu u toj knjizi a naravno o tome da ja komandujem, nema ni govora. Znači, jednostavno mora da se shvati. To je raketni tim. Raketni tim kojim komanduje rukovod zgađanja. Znači, ta činjenica nesporna, nema, avion ne pada od komande. Znači, tu je potrebno svako da da svoj doprinos u okviru svog radnog mesta i u okviru svog posla. Sve ostalo ide na smetlište istorije. Što se tiče pilota, samo da završim tu priču, znači, što se tiče samog pilota, postoje više indicija koji govore da nam je pilot podmetnut. Znači, imamo iste inicijale učesnika u događaju. Sljedeća stvar, u svim tim filmovima se pojavljuje se odnos 1:1. Ne možete tako. S jedne strane je borbena posluga, a sa druge strane je pilot. S druge strane, pilot iznosi neistinu. Znači, on kaže da je vizualno video iz kokpita aviona lansiranje naših raketa. U momentu gde je bio tog momenta, znači, ja sam analizirao zajedno sa vrlo merodavnim raketašima, taj put pilota i ta priča, kompletna analiza će biti u mojoj sljedećoj knjizi. Znači, od toga gde je poleteo, kuda je leteo, kuda je ušao, kad je otkačio bombe i tako dalje, ko je sve dejstvovao po njega. Znači, onog momenta kad smo mi lansirali rakete, naše rakete nisu njemu bile na 4 sata, nego su mu bile na 2 sata. To je jedna stvar. Dolazi u reon cilja prva raketa. Došao je ovde na našu teritoriju i umjesto da bude uhapšen kao ratni zločinac, kao neko ko je bombardovao ovu državu, znači on je ovde dočekan i to su bile ovacije u Domu omladine, aplauzi koji su trajali po 5 do 10 minuta pilotu koji je bombardovao ovu državu i to smo istražili, ko je to tapšao, ko je to dočekao sa tim pijetetom Amerikanca. I s druge strane, znači u tom filmu kad odlazi na teren, on je potpuno dezorijentisan, ide u potpuno drugom smeru, bez obzira što je bila noć, kad je pao i tako dalje, ali on tačno zna gde je išao, dokle je došao do neke te raskrsnice, gde je u koje žbunje ostavio padobran i tako dalje, gde su došli helikopteri da ga izvuku. Imamo svedoke koji su dežurali tamo na crpnoj stanici, preko koje su tih helikopteri preleteli i tako dalje. Znači, kad vi nešto istražujete, onda vi dođete do saznanja neverovatnih. Znači, verovatno se ne radi o pilotu koga smo oborili. Zašto je to tako? Zašto su nam podmetuli i tako dalje? Postoje, znači, verovatno veliki razlozi. Znači, mi imamo pravo da sumnjamo i to je jednostavno na osnovu ovih podataka. Čovjek ne priča ono što se zaista dogodilo. Jasno. Ja vam se mnogo zahvaljujem što ste bili moj gost na ovaj važan dan i čekamo narednu knjigu u kojoj će ponovo istina da bude predočena i prikazana. Naravno, naravno. Upravo to što ste rekli, znači, dokumenta su neoboriva. Znači, zato postoje arhivi. Tako je. I sa tim završavamo. To je važna poruka. Hvala još jednom što ste bili deo naše televizije.